наше доброе утро. И вот это моя супруга. Снова насмеешься, а это супруга, да. Насмеешься. Evo ga, krećemo. Danas je, kao što smo jučer rekli, redoviti boljak. 26.7. kao što smo najavljivali, tako idemo. Da. Samo pitate se zašto ovako jako sunce i zašto sred popodneva idemo, jer je sad već, zapravo ne sred popodneva, idemo negdje pola 12. Da. Tamo sam nezupljenio, zašto tako kasno idemo. Zato što smo pola 2. Ono izgleda u šuru. Nisam mogla biti da termin. Znaš šta ću ja, poslije kad se budemo vraćali sad tamo u Tuškancu, u onom parku. U Adi malo, jer ja ne mislim da se prolaziti. A to ti ne dobro. Biće u 2 sata. A kaj bomo mi jeli, nemamo šta bilo. A gledaj, budemo nešto stali, videli si. O Bože moja, šta se... Ništa, pa ništa. Nije, da sam imala nešto da me u sandvič pa napravim nije, s nečim. Pa nije, ajde, budemo sad stali u pekarni. To ćemo sad u pekarni. To je to. Tako da ćemo onda sad pokut jesti i onda jede. I mi da jedemo i... Da, to je sad prije vježbanja. Ali koliko si se ti mislio na Tuškan se zadržati? A gledaj, dok ne padne sunce. Na taki, ono. I za 4 odmah krećemo dalje. Idemo ili mame negdje, ono, ne znam, vidjet će oni kako će, ako bude jako vruće, da, ako ne, onda ćemo otići za mame, ali isto i onda me malo previše da frkava po ovoj vrućini. To su zlatne godine i ono, ne morate i... Jednostavno, ono, po toj vrućini, već da se ti ugradi, ja to moram doći na taj brijeg u 3 čoška, ono. A još da i ta ulica da nešto liči pa da čovjek reći? Ma, brijeg. Ne možeš ti ništa, ništa god napraviš na tom ulicom, brijeg. Pa znam da je brijeg, ali lakše je hodat prije s kopane ulici. A dobro, to su kooperanti, to su bosanci. Jebe se njima, boli njih briga. Ja sam rekao vam, pa mi ćemo se tu poubijati. Pa znam, Rožić, ja znam. Pa dobro, onda kad znaš, dobro. Pa da su barem taj, to barem neko letilo na vuku, zato da se po tome može ići. To ko da Bogu govoriš. To su tako, ljudi nemaju osjećaja za nikoga, ima... No. To je tako. Ja ne znam zašto mi to ne možemo lijepo urediti. Da ta, pa dobro, raskopo si ulicu, pa si raskopo mogo si odmah to napraviti, odmah povući. Ne, do 11. mjeseca on to nateži, od 4. mjeseca do 11. Pa Bog te, ja bi se gradio 10 kuća. Da je 11. mjeseca. Evo, tamo ona kuća. Gdje sam sad vidio? Pa nema davno da se ova dolje na maksimum. Nema davno da se srušila, evo, kuća već pod krov. Samo fali fasada, izolacija, prozori i gotovo. Tako nešto, ne znam, ja ne znam da su ljudi tako. Ono, nema niko za nikoga više, to ono, to baš se vidi da šljam gradi. Baš se vidi da šljam gradi. A to treba biti pedantno i za njih, i za nekoga, ne. Oni, kaj sad ćemo se ubijati. I neko na jesen padne lišće, recimo, i kišurda. Pa ima da Boga vidi. To je ono, to je nešto najgore. Oni ne znam uopće raditi, oni su trebali, znali se dolaze ljetne vrućine. To je nekako malo obrzat i onda pomalo tu
rupu asfaltirati. I to bi bilo gotovo rješenje. Međutim, to je ono, briga moja pređe na drugo. Ne znam, to... I ovak je ulica, Bože me sačuva. Ali dobro. Boli mene briga, jer mi ćemo još biti koliko godina, dvije i treba to prodati. To je staro, to treba obnavljati, to te više dođe nego na kuću. To treba. Kad se to nije godinama obnavljalo, sad to trebaš i grede skidati, i krov trebaš skidati i svašta. To praktički moraš i stane izaći van, jer ne znaš da se ne bi šta pomaklo. I zajedno tvoje susjeda otišla kod nekoga stanovati, ne znam gdje je bilo. Ja mislim da kod... da je sin negdje stan imao. E? Možda na Bukovačku čakiru. Da je to ovaj rođak, da je to rođak njezin radio. Ovaj sa Repićem da je rođak. Gotovo, to je tak. Da on ima firmu svoju i da je on radio. Da. Tak da, ono. To je trebalo gore, to potkrovlje srušiti. I to i možda... Da, srušiti potkrovlje i napraviti ravan krov. Ravan krov i gotovo. I gore metneš stiropor, metneš odvode, metneš sve i ti si danjih 100-150 godina mirno. I to ti je to, to je samo treba naći dobro ljude. Da, samo što ne može izlaz gore na krov. Mas, pa sve srušiš. Sve do tvog stana srušiš. I onda napraviš tako da imaš sve, da imaš izlaz gore i sve. Samo šta će ti izlaz? Dimnjaka više nema, boljeri su novijeg datuma. Oni idu sad, dobro makar sad neće vidiš te bolje. Moje je fasadni. Moj je fasadni, ali ujna ima na dimnjak. Ne, dobro. Ja im to srušiš isto. Šta te briga? I tak ti uređeš krov. Rekao ti, ja ti neću da zapravo. I onda... Ko ne da ništa da... Za krov, samo mu rušiš. Gotovo. Jer ti si potpuno vlasnica. Znaš. To kao ona ima dimnjaku, to srušiš. Gotovo. Pa lakše je tak već. Onda mogu cijelu kuću srušiti ovdje. Ne, pa nemoj si ti ljutiti, ljubav. A onda dobro, onda pusti nek ti voda ide dole, po stubama, pa ćemo se... Pa ne, pa samo ti kažem. Ja ti je rekla sama, vi ste meni izbacili iz stana van. I šta, ja neću u ništa investirati. Nisi ti izbacila iz stana van. Ona je samo u svom dijelu. Ona je tebe htjela iskoristiti, gospodina. Ona je od tebe htjela napraviti zaludnicu, isto kao i tvoj ujak. Onda je ujak, on bi došao u Zagreb, nema veze što je nekretnina na njoj. I rekao je, čuj, tako i tako je stanje, pomozite se. Vi ste suvlasnice, idete. Koliko ima, to se sredite. A ne, on je papa kod muškarca i neće nikome ništa prigovarati. On se pogu. To je najlakše. To je najlakše. To je najlakše moguće. On je sebi lijepo u Puli i boli ga briga za zavu. Samo sad će biti problem kad bude se uveo katastar, koliko šta ima, pa ćeš ti onda tek Boga vidjeti. Onda ćeš ti vidjeti ko će, šta će, kako će. Aha. To je najlakše.
I njoj treba reći, podijelite se režije, struju ovo kaj možete, ovo kaj... Da. A ne, ona se stalno vuče po tvojim imenima. Pozoveti policiju i kaže, policija vi nju maltretira. Ne smijemo joj strujiti. Čekaj. Onda će je plaćati. Onda će je plaćati. Gotovo, nema tu. Ja sam i doma, mami pomagao u režiji. Pa da će ona živjeti bez. Neće. Nek se povuče lijepo curke i neke dotiraju. Sve rade i neke im malo pripomogu. Ako ženim ja mamu, ja debelo sumim. Znaš, nije to... život je jedna, borba je druga. Danas se ovršio da 20 eura. Jel došao ultimatum iz banke? Da dugujem banki 5 eura, ako ne, prijećeno u finu i će deložacija. Gotovo, nema više, ćeš ti dugovati. Zakon je jedno, a mi smo drugo. Njih ne zanima što ti imaš dijete, što si ti mlada obitelj. To njih ne zanima. Njih zanima kako će nešto sebi naplatiti. Tako i ona, ne bude plaćala režije na vrijeme, dobar dan, dobar dan, doće taj i taj, izbacit će van. Da, ovo što se režije na njoj. Da. Gotovo. Nije... To je meni kaže malo... Al Bože moj, šta ti možeš? A kud ti juriš? Ima vremena, ićemo tramvajem, ako počnemo kasnije. I dobro. Tako, tako da kažem, to su činjenice. Ali oni opet ljude kad puštaju iza sebe. Šta? Pa ovo ti od aviona dim. Ma, tak me briga. Ako nam je suđen, onda crknemo crknu. Pa nije, pa samo kažem. Pa kažem, a šta ti možeš, šta možeš? Pa ništa, samo kažem. Ko te šta pita? Crpiš u... Ko pita? I to kao ovo jučer u centru. Oni sad hoće moj žiro račun. Može, nema problema. Ja ću im ga dati. Lijepo, molim. Ajmo. Kako su se oni lijepo? Ma ja znam gdje će oni tu biti. Pa gospođo, pa gledajte. Imate supruga koji ima dobra primanja. Zna, to nemate pravo. To će im se potrebiti. Ne, ja nemam pravo ni po tome što imam kuću, ono dio kuće. A pitaj Boga što se sve zakon zove. Ne, ja ću nije nekazati, ne gospođu. Ja imam dio kuće na snijeđe na Da. I po tome nemam pravo. Ako moja mama nije imala nakon što je naslijedila Crnogorca dio kuće, nije imala pristupila i prava na nas te pomoći različite, onda sam valjda i ja izgledala. A znaš kaj, u tom centru je veliki problem što mi sve te mlade djelatnice stave i onda ono jadno zakon. Ni ove starije ne znaju zakon. I tako te može jedna mlada da zajebati da će se sam okrenuti samo oko svoje osje. To nije igra u dobiti. Ja ću mi lijepo priložiti onu jednu što smo fotokopirali, fotokopiju onog mog i onaj izvadak iz, opet ćemo izvadak iz gruntovnice, onaj
šta je, da je suglasni, da sam suglasnica sa ovom kozom. Ma ne znam, meni je to tak nekako. Ne, samo da kažem da sam, da imam, da mi nije jasno po kojoj logici sam dobila pravo na jednokratnu pomoć. A ne znam, da ne znam. Tak sam nešto. A to je tak, to moraš. To ono biti se treba ti dobiti, jer ti si malom skrbnik. Po tom logici si ti treba dobiti jednokratnu pomoć. Ako su već davali. Jednokratna pomoć ti ide ne da ništa. Ja nisam tražio. Pa nisi tražio, nisam ja tražila. Ona je meni samo ta listu valila. Znači ne upinat, a koja je logika jednokratne pomoći ako moja majka koja je 3-4 godine umrla. Ja sam sad kod njega sjedila dio njezine dio kuće, njezin dio kuće, odnosno stan, od 44 kvadrata, sa potrebom. Kako mogu ja imati pravo na jednokratnu pomoć? Jer meni je, kužiš, ajmo mi realno, meni je glupo da ti, da ja dajem svoj žiro račun i da sam ti suknu. Ja tebi ne isplaćujem plaću ili nešto, nisam ja dala. Ja i ti praktički, ajmo reći, gledajući na njihov zakon, nemamo nikakve veze. Ja imam svoja primanja, ti imaš svoja primanja. Pa imam, da, ali sad, da. Je. Oni se sad računaju kao članovi obitelji, ali ja sam rekla da... A dobro, daći mi koji šiša, nek si poželi. A nije dobro, nek radi što ne, poču. Ja ću reći, ne. A ako ti kažeš, znate, vaš suprug ima dobra primanja, ili nešto, onda ćeš ti reći, ću ja dobro, obazim. Onda ću reći, onda samo reći, dobro, za sada, za vijek i vijekova, nikad u životu, nemojte nas zvati sutra, nikad. Samo to treba reći. I gotovo. Ja idem po ono da da sam sad makar nisu tražili, ali ovo ma, mi je... Ti se zakopaj penzije, mirovinu... Ja znam šta je mene Slava Šinić dok je bila tražila. Uvijek je tražila da iz ovoga iz općine izvučem. Ono je da nemam ništa na sebi. Da može preko meni iš bilo kakva jednokratna stupnog kakva god pomoć. Ja gledam u ovu, čekaj, šta je sad ovo? Kakva jednokratna pomoć, bez toga da ništa ne naslijep, da nemam ništa na sebi, da nemam, da imam mala primanja, od kup. A rekla sam mi da sam da sad primala ovu rodilnu naknadu. Ma, nam blagi rezultat. Ili ste to sad sve strpali pod taj inkluzivni dodatak? Može i to biti. Ne, dobila sam dva lista. Jedan za inkluzivni dodatak, a jedan za jednokratnu pomoć. Naknadu, kako se već ne zvoli. A tu jednokratnu nagradu ću mačku u rep odnesiti. Ma, to ne, ne, ja ću taj list vratiti neispravno. I gotovo. Reći ću ne. Ja imam da ste sređeni u dio imovine, imam imovine na sve. Čekajte, ljudi, moram suprugi dati novce za da kupi nešto pekari. Eto, ljudi će riješen problem. I koristi ovu aplikaciju od Panteka. A ja idem preko puta u hlad sa malošom. Ja sam tamo preko Gordana. Eto vidjeti dok moja supruga kupuje peceva, ja idem sa malim stavljama. Da ga sunce ne prži, onda nastavljamo dalje. Idem. Samo da se
se zamaže, a sad bude kom jedino ne. Ne, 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 bude. Ja. Koliko sam primijetila, nema, imaju samo sendviče. Ali sendviče isto, znaš da uvijek sreća ili salatom. Ja znam, da. Ja, sve mi je to jasno. Ništa, evo ja sam rekla šta sam... Ma, nema opise, nema zamarati. To je tako okej, gotovo ja ću ti to dati, nosi i gotovo poberim sve kad nude i gotovo. Da, ali meni nema toliko čarovnika. Samo beri. Ako šta bude bilo, reći ne, to je centar sam guro, pa si neći sam i vrati. I gotovo, pa ne, sam naučarali. Ja znam kako je bilo. Ja po zakonu to ne smijem primiti. Ono, ono to ne valjda ne, ne zna. Ma oni ne. To valjda ne zna, ja to po zakonu ne smijem primiti jer imam na sebi neku knjigu. Da. Tak ti je bilo jedne godine. Nešto, nekakva racija ili nešto, kak se dobili nekako. Da, tak ti je bilo jedne godine, jedan mali iz škole. On problematičan je bio, ajmo tako reći. I škola mu je zabranila da ide u vidjeti. Ono, zabranila mu. I zamisliti nekakav centar za socijalnu skrb. On se zauzio za njega i mora ići u Vinodolski i mora ići u Vinodolski mora. Ljubi ga majmo ne uzeli. I ja to saznam u Vinodolskom. Pikica je to navela. Kao to. Da kao svi malo na njega pripazimo. Ono. I ja kažem Pikici. Ako znate što? Ja ću iduće godine u školi sranje napraviti. Ali žešće. I vodit ću. Ne, ti ću. Znaš, ti ću, mi ćemo tebe ispisati. Mi ćete ovo. Rekao, ne, ćete vi me ništa ispisivati. Ja imam lipo ministarstvo, lik ću vas iz ministarstva stisnuti. Pa ono, rekao, znate šta, pametni uvijek popušta. A kaže, ko je tu pametni, rekao ja. Pa kako misliš? Pa rekao, da, to jeste vi lupi. Prirodno ste lupi. Vi se ne držite statuta Crvenog križa Novi Vinodolski. Ne držite statute, u našem timu se niko ne drži statute. Aha. Tak da znate, niko se ne drži. Jer ja sam pročitao statut Crvenog križa, baš je bio na zidu obješen. U sliku, znači korist u prethodnoj godini ne smiju imati nikakva kaznena djela, nikak. Znači, tu je bilo i navedeno kao lijepo i uzorno ponašanje u školi. Pozitivne ocjene, uzorno ponašanje prema drugim učenicima. Sve ti je to bilo jasno i glasno napisano. Ja Pikicu dovedem pred tu sliku, dole bila je pored šanka. Rekao, vi znate čitati. Da li vi znate čitati? Znam. Pročitajte. Po čemu je on išao? Po čemu? Ajmo ići do ravnatelja od Marošta. I ko za vraga se desilo sranje. Ono to stvori se i kod vas. Da, bio nam iza leđa. I desilo ti se drugo večer sa našima sranje, išli su diskač, napili su se i razbili su već se školu. I došao je ravnatelj nama u blagavaonu, putem profesora je dao poruku kak stvari trebaju stajati. I dođe meni Pikica, morat ćeš, kaže, dati 100 kuna da već se školu. Rekao, ne da. Morat ćeš ili ćeš ići za Zagreb. Rekao, ja rađe putujem za Zagreb nego davat nekome za WC školjku. I ona se meni, znate, ja ću tebi mamu zvati, ja ću tebi ovu. A
Rekao, samo vi zovite, ja ću mamu nazvat, šta je bilo, da ja nisam radio, da ja nisam kriv, pa neće vam ni ona dati za hranu. Ja zovem staru, kažem staru, ne, nisi ti. Ako ti nisi radio, ne moram šta. I zamislim, molim te stara mene da jedno 4 sata nazove. Znaš, kaže ipak, a kaže, ti si u toj grupi, ovo ono moraš dati. Rekao, dobro, majka. Ja ću dat, ali ti znaš da si mi dala džeparac 300 kuna. Ja sam pao na 200. Ali dala si mi da imam po danu prosječit 40 kuna. Ja sad moram sebi srušit manji džeparac. Ja ću ovo, ja ne. Ja ću sad ovaj put platit, ali onda ćeš zvat pikicu kad dođemo u Zagreb da izvoli vratiti te novce koje sam ja dao. Jesmo se rekao, razumijem. I dođemo mi u Zagreb, u školu, prvi dan škole. Nije bila pikica više, nije bila Dumbovićka. Ja u pikicu vatim na portu. Kažem ja šta je bilo, ovo ono. Rekao, znate šta, sad ćete mi vratiti 100 kuna. Pa ovo, pa to zaboravi, pa to je bilo u inadu. Ne, neću ja to vratiti. A ja rekao, znate šta? Da, upravo se, ja ću to zaboraviti. Ja druge godine idem u Vinodolski. Tog lika upoznam, ja sam taj i taj. Ja sebe zaštitim. Ovako. Ja sam došao na more, ja njemu velim, ja sam došao na more da se kupam, da se bučkam u vodi, da odem tu i tamo na neku šetnu, na kavu, u grad, na sladoled, na picu, na ne znam šta, da tu i tamo kupim svoj suvenir. Ja nisam došao na more piti. Ja nisam, ja ako ću pit, ja ću pit pred vama. Ja ću donijeti sebi lijepo viski i drnu grešanka. Da ga svi vide. Da ga svi vide. Još ću i vas ponuditi. Pa ovo, pa ono, rekao, dobro. Znači, kad bude bila sranja, kad bude bila sranja, mene izbacujete vam. Ekipa druga bila, rade oni sranja. Pikica ti se mene nije više usudila, mene traži bilo kakve novice. Bilo kakve. Ja došao za prošle godine imam 300, ove godine imam 450. Nit nije rekao daj mi 20 kuna. To ti je bilo 2006. 2005-2006. E onda sam se ja iduću godinu prekasno prejavio, bila su mjesta popunjena, pa nisam išao ono, ajmo reći to je i okej. Okay. I gotovo. Ali treba biti reda, treba biti, razumiješ, reda treba biti. Ako ti nešto razbiješ, platit moraš. Nema tu odgađanja. Ako ovo, trebaš platiti. Ili kupiti, znači, majstora koji će to smontirati. Samo jebi ga, to je, eto. A to je cijeli odgoj. Ja slučajno razbijem pa se bojim šta će biti. Majde. Pa tamo, ono što je mali razbio, šta je, ili je meni pala više, ne znam. Ona čaša za štipanicom. Pa se bojim šta će gazda reći. Maju, tresli smo se ko šupci. Pa ne znam šta je još bilo razbio, izgubio je razbio šta li je bilo. Jer pa šta će reći? Dokažem. Pa možda su nas, da, to su nas možda i otpisali. A ono, mislim, to je ono, ma ne, nego hoću ti reći. A to ne. Je poštovanje tuđih stvari. Da, ali ti kužiš. Oni su, to u Dubravi... Dobro, oni
još ovako probijete djete to malo, kroz prste pa. Ali veliko. I razbije nešto djeta. Godinu dana pa ajde, još ne razumije potpuno neke stvari pa dobro, ajde. Gledat će ovaj ti kroz prste. Ali, mi da smo išli namjerno baciti recimo tu čašu na pod ili šta. To bi bilo veliko štetno. Ne znam, ne bih kaj ja ti kažem. Svijet je takav kakav je. Ne mreš ti to. To je tako, to je bilo bravo i možeš ti sebe ubit kako god hoćeš, ali... Pa se dere, pa se odstresimo. 12.5. Tako će biti, hoće li nas zbog toga izbaciti, iako ja još neće izbaciti. Mislim, nisu već izbacili, ali ajmo reći. Idemo na blaži naš. Idemo još malo pješke pa ćemo na tramvaj da stignemo na vrijeme. Ne znam, ja kažem ne znam. Tak sve nešto ono. Ovi... Smajl. Ajmo smajl. Ne znam, ja kažem ne znam. Ja kažem ne znam, ne znam. Kažem ne znam, ne znam šta je sad s tim. Mama, to ide iz kuće ovdje. Da. Kako te u kuće odvojio, tako si. Da. To je odgled, to je, ali i od škole, znaš, i Dubrava je griješila, i Dubrava je radila pizdarije. Oni svi, ono, pa odi pušit, pa odi ovo, i svi koji god učenici su došli od Dubravi, oni su ovaj... Da, oni su se svi hvatali za cigarete. Pa ja znam svoju ovu jednu trenu. Djeco ko nije... Ona kaže, doma ne smije pušit pred čačom i materom. Ode, kaže, na terasu, ode ovdje. Aha, tu smiješ pušiti. A jel? Tu te niko neće. Tu te niko neće upozoriti. Po meni je ona Ružica Bosa. Kad je meni u zajbanci rekla. Kaže, dobivaš kao džeparac, ti kaže, možeš i piti, i pušiti, svašta nešto. A tako dakle, tako mi djecu odgajamo. Vi mjesto da odgajate djecu kako bi tih 100 kuna ili koliko već imaju da sačuvaju i da upotrijebe taj novac za nešto. Za bon, za žvake, za bombone, za čokoladu, za bilo šta. Vi njih odgajate tako. No kad sam rekao u zajebanci, vi trebate svojim defektolozima narediti da oni svoje zajednice, svoje grupe daju naredbu da se pušite, da se pitnete. Vi ništa. Da, to je dobro, ti je trebala se pušiti. Da, a to sam ja. Ona je, kak ti bila profesorica, ma ona je bila, vidiš što je postala ona je bila djeca i znala je kako djeluje škola. Da. To je trebala stisniti. Ne, ona je bila ono. Bože. I to je srednja škola. Mi smo posebna škola bili... Centar za odgoj i obrazovanje. Da. Da. A gdje oni... ti bio odgoj, gdje je bilo obrazovanje? Da. Oni... Ali opet ne možeš ti, ako krivo djeta odgajanje doma... E pa zato je ona da se to djete ispravi koliko može. Djeta su gosti. Ako je djeca da učila doma odgovara prantima. Ne, ne, zato je ona tu. Oni imaju veću moć, imaju psihologa, imaju psihijatra, imaju. Oni su tu da djete poučinući. Jer ne moraš ti misliti da si sad ti roditelj jednog djeteta. Da, ali, znam, da, ali... Da si ti sad uvijek u pravu. Oni računaju da je djete do 13-14 godine, znači kroz osnovnu školu naučila osnovne ponašanja.
Je, ali možeš ti njega učiti, ali je problem to što ti to dijete skrši i onda ga uči društvo. Znači. Meni je glupo kad čujem u tramvaju ili negdje, znaš, moraš donijeti sve petice doma, okej, ja se slažem s tim. Moraš donijeti danas pet, pa ćeš dobiti, ne znam. Ali to je isto i potplaćivanje djece. Nije, onda kad ne dobije... Ne, u jednu ruku je to i dobro. Donesi mi tri ili četiri, da je pozitivno, da nije negativno, da je pozitivno. Idemo, ne znam, u Zološki vrt ili idemo, ne znam, u McDonald's. Dobro, da, ali jedan put, dva put to gradi, da. Ali onda, onda se to navikne i to ti onda opet nije ništa dobro. Pa znam da nije, ali kažem. Onda će svaki put tražiti nagradu. Pa neće nagradu, ti možeš uvijek nešto izmijeniti, ne mora biti nagrada. Nek počisti doma stan, pa idemo zajedno, ne znam, na neko putovanje, na neko šta, znam. U Plitvice na odmor, bez veze luka. Uviš, uvijek se to da napraviti. Tako da... To je sve u granicama normale što bi trebali roditelji znati. A ne, kad tebi dođe neka baba u tramvaju ili neko pa kaže ja sam odgojila šestero djece. Ali je pitanje kako? To je pitanje. Odgojiti jedno, ali pametno. Najlakše odgovoriti. Pa je tako, ono, meni to nekako... Samo ćemo ovoj Dubravici ili Minjeru na Plitvanskom kupicu. Da, dobro, morat ćemo na tramvaj. To ćemo otići na Levončinu, pa ćemo do trga, toči. Moramo prvo vidjeti koliko je sat. Evo, sad ću ja vidjeti koliko sat. Jer je bilo 12.5. 12.5 je bilo. 12 i 12. Dobro, onda idemo sad na tramvaj. Dobro, i još ćemo pa do kraja. Pa ićemo. Da, da ćemo prerano. Pa dobro, da. Tamo vidi oko 12 i 25 već trebamo tražiti zadnju liniju. Da, dobro. A da, neke stvari su ti to... Ne znam, ja kad nekome to kažem, onda svi misle ja sam ovakav, ja sam ovakav. Da, najbolje je što... Što ti niko danas takvi glesavi zakoni neće stati u tvoju obranu. Neće. A vidi da dijete divlja po tramvaju, po autobusu, po... Niko neće. Pa ono isto, je malo. Pa isto kao i ona, ona baba kad se skoro išamarala u tramvaju. Čekaj, pa ti kao vozač moraš stati. Ako sam ti ja rekao stani, nemaš mi šta govoriti ja kasno opetišta. Ako sam ti rekao stani, onda ćeš stati. Ja ću ti zapisati registarski broj tramvaja i reći ću u koliko sam bio i sjebat ću te na disciplinu. Da, ali tražiš i dokaze ovdje. Nek traži. Kartu. Nek traži. A nisi se registrio. Ja sam osoba s invaliditetom. Znači, to je tako. Nema lijevo desno. A ja sam čekao da ona lupi dijete ili nešto. Ja bio uz bubo u staklu, ne može se tako putnica ponašati. I to je kriv zet, to ga javno krivim. Javno ga krivim, jer, ne, jer više ne vrti onu reklamu, zapravo one rečenice, da mjestima kome je potrebnije da se ustupe, znači osobama s invaliditetom. Da, ona ne vrlo se ona osoba. Baš meni ovak na laktu bila. Osoba. Da je ona nešto djete te napravila, ja bi nju laktom u kičmu lupila tako da padne i da odmah ne, zeti je, ne, zeti kriv. U tom dijelu što više ne vrti, nego vrti pizdarije. Mogao bi i on sad na ovom novom displeju vrtiti, ali on vrti pizdarije. On vrti o sudaru gdje tramvaj neće voziti. Boli me briga za tramvaj. Dobro je to obavez, to mora uzvati. Ne, to ne mora uzvati.
to nemaju. A moraju haliti? Moraju znati poštovanje u tramvaju. A to je kriv zet što je propustio. Znači zet više nije onakav kakav je bio. Sad u zetu samo bosanci rade. I oni više ne vode brigu o putnicima. Nekad se u zetu znalo, kad je putnik ušao u tramvaj, ne bi imao kartu, ne imao kartu, on je odgovoran za njega. I on mora po zakonu stati i predat putnika, primo predat, znači ako mu je loše, ako mu je poznalo, hitnoj i da ga hitna odvede u bolnicu. A ne on meni viče, on ide na okupiče, nećeš više, nećeš. Meni kad se bude sad nekaj dešavalo u tramvaju, ja ću ti zablokirat tramvaj. Ja ću sve moguće institucije nazvat i zablokirat ću ti tramvaj. Ja ću podat osobno policiju i reći u kojem se tramvaju nalazim i da blokiraju tramvaj. Pa će mu policija pripretiti, pa ću te staviti. I putnika će se morat zaustaviti. Ali da je nešto djete da zapravila... Pa ja bi ubio. Ja bi ubio. Ja bi ubio. Da je djete tu nešto napadila, ja bi ubio. Nek ona sebe jebi. Ona si, pa vidiš, vidi da to mjesto za krova, za nešto. Onda se rame, kad ulaziš u trgovinu, ako je obavezno da ti moraš uzeti košaru ili nešto, dobro, da moraš uzimati košaru, ako kupuješ manje, ali moraš, znači, ali te proizvode moraš platiti. Ali pazi, ljudi stanu u našu obranu. Ma zeti jadan, to ti je. Bahato se ponaša prema svim ljudima. Ne, ali... Nikoga neće slušati. To je zeti, ja ti kažem. To je na odgovornost vozača i cijela zeti. A da se mu presnula po kužni, da je ostala bez zraka i da je pala u nesvijestu, onda bi ja završila vjerojatno u zatvoru i u ulici. No, to je zeti. Ali to ti je, to ne moraš govoriti, to ti je zeti. I vozač, zajedno sa vozačem. To sam ja trebao otići drito na tamo i ne izlaziti iz mani. I reći, ko je odgovoran? Da vidim. U sindikat vozača. A ne, oni prčaju se. Joj, imaju premalo plaću. Šta imaš, jebo, te voziš novi tramvaj, samo dripljaš. Dripljaš. U ljetu... Da, i nije premlati. Pa i treba ih u jednu ruku. I treba ih u jednu ruku. I treba ih. Da se malo nauče odgovornosti i kulture. Meni je žao ljudi, osobno mi je žao, ali kužiš, ja ne volim nepoštenje. Zato ti se više svi boje i zato ti se niko neće. Znam, ali meni je kužiš, u zetu se nekad znao za... Vidiš da ni kondukteri više ne naplaćuju kaznu, da se više s nikim, ne da se s nikim više prepucavati. Ovo što smo sad malo prije se prisjetili, to vi koji ste gledali ove video kad smo imali problema u tramvaju, to smo o tome komentirali sad opet. Metliće ima drugi video, da. To je kriv zet. A zet se nije bio u stanju niti poslat ispriku, niti ništa. Ništa. On je to uzao kao... Nije to drugačije trebalo biti organizirano. Pa da. Lanac i do sebe. Ne. Da samo ovaj ključ nema pristupa nikome. Ne, oni to uopće ne znaju. Oni su uzeli tramvaje, kužiš, ali nisu osigurali za osobe sa invaliditetom. Koji zetovac par puta kad sam znao ne ilazit, dođe ti nekakva mama sa osobom sa invaliditetom i on njej neće dignut tramvaj. Kaže, gospod, uzmite ključ sam.
Ti si zadržan, prijatelj. Ti vodiš to sredstvo. Ne, kako se zove... Gospođa. To se meni desilo u ovome. Kad sam bio u Trogiru, frajer meni otvori autobus. Kaže, znaš, imaš rampu na drugim vratima. Rekao, dobro, hoćeš. Ja to s tim ne znam radit, to ćeš ti sam napraviti. Rekao, molim? To si rekao, sad i nikad više. Ja našao broj, rekao sam kako se radnik ponašao. Rekao, znate, to nije kulturan čovjek. Znači, vidi da ja imam djevojku sa podalicom. Okej, meni je jasno da nije mogao u autobusnom kolodvoru pobjeći autobus. Meni je to jasno. Ali on ne smije biti bahat. Bahat ne smije biti. Ali to vama je jasno. Rekao, mi smo youtuber, ja ću to sve zbubat na YouTube. Nemojte se igrat. I ništa. Mi opet išli za jedno dan. Trebam biti. Digo autobus po 2-4. Diže rampu ovano. Znate, ja sam bio jučer kod direktora, direktor me nagazio s autobusom. Rekao, prijatelju, meni je žao, a mogo ti to izaći. Ja sam putnik. Oprosti, ja nemam šta tražiti po tvojim službenom vozilu. To si zadužen ti. I rekao, to vam je pouka, sad valda razumijem. To vam je pouka. To vam je pouka. I onda oni kažu nešto. A invalida imaš svugdje. Osobe sa invalidom. Sa invaliditetom imaš svi. Samo šta je to? Pa mi se ovo... A meni ovo za ovo sad jedno kako je naravno da mi nikako nije jasno i gotovo. Ma boli te briga, ponesi papire. Ponesi. Jako novi izašao. Ne, ponesi papira i boli te. Ali ja mi, znaš šta će vidjeti? Jel na svim tim izvodima ti adresa? I vidjet će da piše Tome Blažeka, a na mojim izvodima piše Jurija Ves. Ma to ti njih ne zanima, Gordana. Njih ti zanima ko je s tobom u stanu, razumiješ? Ja mogu imati mjesto iz Varaždina. Znači oni tebe pitaju da li vama neko financijski pomoći. A ti ćeš reći da, moj suprug. Znaš. Znaš, o tome se radi. Njih ti to ne zanima. Ja ću im dat, ja ti kažem, pa znate ovo, ono onda će reći ne. Ja ne znam ništa. Ja ću reći, ja ne znam ništa, ali mislim da po tome, da po zakonu ne bi smjela dobiti dodatnu pomoć, jer ja imam gospođu draga nekretnine na sebi. Ma. I tu ću je zbubat. Ne znam, ja šta li ću reći. Pa bi se ja bar mogla ili tvoje socijalne radnice dokopati ili svoje. A mislim da sam jučer svoju vidla. Ja ne znam, moja je na godišnju. Medička. Ja ne znam, moja je možda na godišnju. Ona ili ide sedmi ili osmi. Znaš. Da sam mogla do medičke doći, rekla bi, ja medičko. Ma svi se oni igraju Boga. Na tome se radi. Ne možeš dati nešto što ne možeš dati. A možda ti je sad inkluzivni dodatak vedan za to. Da, ali
ali inkluzivni je posebni papir, ovo je posebni. Pa nema veze. Ja ne znam kada će mene zvat za ovu. Za komisiju. Da. Evo ću dobiti gotovo rješenje i gotovo, gotovo će vidjeti. Vidiš da Valerija se išla. Poziv poslati na... Vidiš da je rekla Valerija da se nešto išla i težakati svašta nešto. Dok se bojim i ja, da ću i ja morat išla. Ići težakati, ako to krenem, onda neki ima sens. A to je... To je lopovska država, to nemamo šta. To oni kad trebaju nešto dati, to je... Ali ja znam da je tako vidjelo sad, ne znam da sam... Ovi sebi gore povukli, ovi sebi su gore podizali svima plaće, zamislimo mi. A mi raja, vi raja, jebite se. To je bezobrazno. Imala je osobno... A mi ćemo crkavati u tim našim domovima i gledat kak ćemo... Nešto si priuštiti i svašta... Ja mislim da na OIB-u sve piše. Šta imaš? Ma nešto... Ona je samo gledala kad sam zadnji put imala pravo na jednokratno i još nešto. Kaže kao dugo niste već imali. Ja nju gledam, kakva je jednokratna žena, možda ti ovo daje što je trebalo iš za kuću. Aj, to možda. Znaš, što je to isto bezobrazan sud napravio grešku. Znaš... To je, i odvjetnik je tu za jebu motku. I javni bilježnik, oni su svi to trebali ići pogledat i to obavijestiti sud i tako poslati svima koji su to tako nešto imali. Užiš, a ne, oni su poslali, ne znam, neću se kažem. Pa dobro, da. Da se malo spavljaju. Pogledaj ga. Tako da... Prije kaj se prebudite, ja da bi kupiti, da možemo nahraniti. A da? A i vježbanje da ne bi vraćalo tamo. Sad ćemo mi vidjeti koliko je sati. Oho, 12.27. O, brzi mi, po tim raketom. Ali ja moram na recept. Aha, ajde. Ajde. Eto nam, dragi naši, idemo dalje. I ovaj mobitel kuda je pijen. Ovo mi to složi doma isto. Možda i to već. A koliko mi to već imamo, ovo je druga godina. Šta? Pa ovo, na policiji. O, bome, da. Gdje je godina? Godina. Dima Dubravica, no. Mislim da Dubravica ti ima dole na Blitarskom. Odmah jedna pored drugog, Mlinar i Dubravica jedna pored drugog. Dobro, sam imao tamo. Da, to sam izmislio. Jer je sad pola jedna. Ali ovo, malo se zaspo i sad će ga biti kako ga sad provodi biće. A mora, sad bi on trebao jest. A treba bi. A treba bi. Neće biti živčan, ono neće se vratiti. A ne smije puno trebati, mislim. Mislim, odmah i za to mislim, i za djela.
Pa nije. Pa da. Pa je ugodno. Kući, kući. Ne znam gde bi čovjek rekao. To nema više. Prema nikome kulture. Niti ništa, to je sve tako. Razdrmano. Tako iz... Možda i neće, možda će od ovog biti siti. A sad se i zraka uhvatio, možda će biti dobro. Jer ovo ti je puno. Dobro jutro! Gleda ono foto. Guten Tag! Good morning! Ja sam se prebudio. Da. I gledam. Ali mislim da, da mu je ovo od ovog je siti. Od čega? Pa ovog što je sad počeo piti. Ovaj je... Baby Milo. Njega je siti. Da. O, pa ko da je znao da treba mi? Ja. Ja, ja? O, ja. Ićiš već, ići se sad u gorac tu, gdje idu kolice, joo. Dajte vi meni kartu. Da. Hvala. Prekrižu. Molim vas. Da. A nema da se izvjeta. A dobro, brzo izazvaj. Šta je? Na čas. Zagovi ti imaju kartu. Ovo gore, tu to je kolik. Evo ti bankomata. Pa za cijade imam 10 euro. Da nije opet ovaj ATM da mi ne pojede. Mislim da je privredna banka. A ne, pa nema gužve. Ja idem gore negdje u lag. A ja sam mi parkirao. Gasine, da vidi tata kaj radiš. Možeš, tiš malo. Lululululu. Ja pijem vodu, ja pijem da zaboravim. Ja eto si nam tak pije lijepo vodicu i dobro. Piješ? Thank you.
Kaj se poljevaš? A? Je li ima ne? Je li? Hoće tata spremit u bocu. Bocun, što bi rekao da ima ti. Pa bi ovo, jer ovo bi je najtekli. Čekamo mamu, da dođe iz pekare. Da je kaj skupa. Kupila sam. Burek? Burek. Burek, evo ovo. Tebi? Uzela sam. Jedan. Motanik, ne mora, nije taj motanik. A mi nije dala motanik. Ovo je tako mali, sa piletinom. Ajde, vidi. Ivane, ajde papaj, papo. Evo ti u ruke se drugo. Drži. Dobro bi se njih ubogati. Jer stari pozdrav. Zini, ovo ti moram sve staviti zato što je sir. Na stopinu.
Idemo, daj. Evo ti još. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Znači, možeš kapat. Evo. Nema se samo. Ajde polako. Za ljudi ti... Supruga Hrani Malak pa nije u kadru. A zato sam ja. Nisam vidio niku burek. Burek sa sirom si imao, ja sam imala burek s piletinom, ali ti je mini burek da sam ja jela. Da. Eto, ljudi, vidjeli ste kak ti jeli. I ovak već to ide u kutu. Vidjeli ste ljudi kako smo jeli. Doručkovali, sam skupinali. Gotovo. Da, da. Malac s nama, malo pojao.
I dobro mu je dodošao što što je malo pojao. Bolje da i malo pojede nego da pojede pa povrati na za vrijeme vježbanja. Tako da, eto, sad nastavljamo našu priču do goljaka. I da, to ćemo sve snimati do kraja vježbe. Tako da mi u budućnosti možemo prebrojati koliko puta smo bili na goljaku. A sad ćemo vidjeti. Već je to da. Pa ćemo vidjeti. Eto, ljudeki, ja ću kroz ovaj tjedan, ako Bog da, naći nekakav izlet da bi za Veliku Gospu nekam otišli i to sve, pa ćemo vidjeti ili bi otišli u gradske bazene Krapinske Toplice. A ako se netko od vas pita ko nas gleda, zašto baš spominjemo stalno izleti Veliku Gospu. Velika Gospa, znate da su hodočašće i sve, ali kod njega je još to nemoguće, ne možemo mu objasniti kako bi trebali. Znači da u crkvi na nekakvom hodočašću mora mirno sjediti, a to su, mi se znaju, nekad biti dosta dugački. A bude, da. Sad 3 godine bude polako krenuo, budemo mu... Šta je? A koje zvukove proizvodi? Tako da... Sa 3 godine budemo mu pokušali objasniti. Da. Nija pije 3. godine, nisam išao u crkvu, pa što me fali? Ne. Ja sam prvi put sa 3 godine. Ne, sad ću ja sa tebi, kad si već povukla tu temu. Budi ti katolik. Budi ti čovjek. Nemoj biti govno s čovjekom. Nemoj biti šljam. Budi čovjek. I Bog će ti priznati, to je isto kao kad ideš u crkvu. Znači, pomogni onom čovjeku kome je potrebno. I kada je potrebno. Budimo na usluzi. I to ti je sve. I ti si to riješila kao da ideš u crkvu. Sveti Pavo, mislim da Timoteju piše. Kaže, vjera bez djela je mrtva i djela bez vjera su. Tako. Kaže mi, znači, budi čovjek. Djela bez vjere i vjeru bez djela mi pokaže, jedno bez drugog ne ide. Tako je, budi čovjek, budi. Ivane. Ja ne kažem. Isto si, a boca je kod tebe. Budi čovjek, ja znam da su dani teški i ovo sve je to teško, ali budi čovjek. A ne da iskorištavaš, nekova tvoja dole tebe da iskorištava. Kad se kaže praktični vjernik, budi vjernik. Samo je problem ona je ljubav. Ona je problem, ona je sad, a to je tako radi u Hrvatsku. Ne radi se. Da, ali je odgojena i našoj je odgojena. Je, samo je džaba njoj naša vjera kad je ona tebe iskoristila. Na tvoj sraće stalno grijala. A ti si ko budala plaćala. Ona je tebi 100 kuna davala za plen, ma daj ne. Sa 100 kuna ne mreš kupit mi špeceraj. Nekak prije se moglo sa 200 kuna puna kolica. Da, ali sad ne. Sad više. Nema toga. Te mogućnosti. Da prema pun gepe, kao pun auto se mogu na to podslaviti. Dobro, da. Baš i ne. Ali jedna obična kolica, da. Kupovala se. Mjesečna kupovina se mogla obaviti. Da. Ali to je tako, znaš. Nekad je bila, nekad sad i sad. Ja kažem, ja takvu ženu nikad u životu nisam vidio. Da neko nekog iskorištava i da se pravi ludom. Ja u životu to nisam vidio. Da se ti praviš ludom. A u istoj ste kući, u istoj ste cigli. I dok ja nisam zaveo reda u tu kuću, nije bilo kak Bog zapovijen. Uda se, pa pije vodu. Pije vodu, ali nemoj baciti vodu. Tako da, u nekim stvarima njoj to treba sve lijepo. Kažem, eto, sad idemo.
kak je meni jedanput bila rekao. Sad provjerimo mu pelenu. Kak je meni jedanput bila rekla, ima to. Kaže, pa kaže Gordana radi. Ja imam malu mirovinu, ma rekao jel? Ma rekao jel? Onda se nemojte šepuriti. Nemojte biti pametni. Šta je, šta se ljutiš? Evo sad samo što nismo došli. Da, ima ga. Pa sad si jeo. Da. Ovo se skupa bilo malo, ono što smo na bazenima, znao što se znao, gdje pekaram, ono što mi burici puno veći i... Pa čuj. I bi se nosio. A dobro, evo Ivo, sad izdrži pa ću te tamo dok dođemo unutra izvaditi iz kolica pa ću te držati. A već će biti... Da. Timon tak počne se bacakat, ti ljevaš vodu ispod sebe. Čim se ti tak počneš bacakat, znam koja je ura. Ti hoćeš van. Aj dobro, nismo... Idemo. 12.58. O, super. Super. Drži. Dužemo se. Ajde. Ajde, mala vreća. I kaj si sad dobio ništa? Da. Baš ništa. Mogu si to par metara izdržat. Pa mogu je. Sad nisi s tim niš dobio. Da. Da, mala vreća baš. Mala vreća krompira. Da, pa to ga gledaš ovako je. Mala vreća krompira. Da, da, imam je. Nije. To je tako. Kaj, ne bi više volio gledati napred, što ide pred tobom. A ne da gledaš meni iza leđa svaki put. Pa ne znam. Pa dobro. Pa hoćeš, hoćeš. Da. Nećeš, nećeš. Pa. A, Bože moj. A, Bože moj, šta? Neće spava izgleda. Da. Sve ćeš ti vidjeti gore kad dođete. Pa kad on zarovno. Zar on da, a joj mene, ali će biti veselo. Veselo, veselo, Zagorci. Veselo, veselo, vidi. Mi smo svi, mi se znamo veseliti, Bog nas nek poživi. Da. Je, je, ima. Biće veselo, veselo, Zagorci. A možda i neće. Da. Je, je. Tak je to. Opla. Podrigo se se. O, pa ti onda nisi ni gladan. Da. Pa se tako podrigo nije. Nisi, tak. Ja mislim da si premalo pojao, a ti lijepo meni je bila. Kom, mali. Tak ide u drugu traku. Prašiću. Je. Sad bi bila lijepo na moru. Aj, bi bila bi, da. No da, tu idemo do godine. A, do godine možda i mladi godine budete trčava. I hodao i trčava. A onda bomo pasovali. Kad bi za njih morao trčati. A, šta je tu je? Jel htjela sin, jesi? Pa dobro, bebu, djete. Pa nisam ništa rekla. E, pa nisam nije. Sam to mislila ovdje u lošem ovoga. Pa dobro, nisam nije ništa krivo rekao. Komentar nije bio loše na mene. Ah.
možemo ovo malo, da? Da. Eto, ljudeki, mi se oprostamo. Pa se vidimo u idućem videu. Ajde še. Eto ga, dragi naši. Trećemo. Da, da više ne gotovi svježbamo. Da. Tako. Ništa, eto, dobili smo drugi osmi termin u 9 sati. Ajde, to je nešto. To je tak. Da. Je to i to je to. A dobro. Mali opet. Radio, pa dobro da radio ja. Bacio je Bobu. Di je Duda? Tamo. Dobro. Neće ništa biti. Plastično je. Eto, mali bacio obrocu. Ivane, dobre, ajde, dosta je bilo sad. Ne možemo to nositi, vruće je. Ivane, vruće je, najgore je. Ivane, vrućina je. Ivane, vrućina je. Sad idemo brzim Ivane. Tempom do tramvaja, u tramvaj i mir. Ajde. Da, ne možemo to nositi. Sad nema nošenja jer je vruće. A ti kape na glavi nećeš nositi. Ivane, daš se ti na majnatiš. Jeli? A ne, valjda se sad uspavljuje. Joj, ne. Sada se uspavljuje. Spavljuje. Da. To misle će to sad duže trajati. Da ga se nosi. A kad nemamo hlada nigdje, da imamo hlada... Nema, sve je otvoreno, ne možeš. Znam. Da ima hlada, meni nije teško njega nositi da ima hlada, ali nemamo hlada nigdje. O tom je stvar, on kapu na glavi neće nositi. Da. A do duše dijete uči od roditelja, a ni roditelji baš ne nose kape. Vidiš, Ivane, kako te pesa gleda. I zašto si Ivane opet gore plako? A dobro, radio je jedno vrijeme dobro sa mnom i onda valjda kad postane žedan valjda stalno, onda postane... Ne, od danas do petka svaki dan će više biti. Svaki dan. I onda će njemu to ući u rutinu. Jer znaš kaj se dešava, dešava se to. Znam ja, ne trebaš ni pričati. Da on... Ne pa, ni da ja ne bi s njim htjela raditi. Ja bi s njim htjela raditi, ali... Ako ništa drugo, ja ću njega, barem dok se primi meni za nogi, ja ću bar s njim prohodavati. Danas to vježbu nije radila, ali prohodavat ću barem s njim, ništa drugo. Pa bar jednu da napravi. Da pola sata napravi, već je puno napravio. Pa je. Da drugi dan pol sata napravi, je. Već je puno napravio. Je, istina. Da drugi sat drugi dan napravi, treći dan drugu vježbu pola sata napravi, tri ponavljanja, četiri gotovo. Da, ne, on tu zuste, on doma ništa ne radi. Da, ali njega te vježbe ne bole. To njega ne boli ništa. Ne, nego on previše cirkusira. Da. On zato i ja uči bez veze, a bolje ga šuti da spava. On se uspavljuje, tako. Dobro, dok je miran, dok mi skače po kolicima, nek priča šta hoće. Ivane, ne, sad ne možemo nositi, vrućina je velika. Ivane, i mobitel će uskoro kapu dobiti. Da. U mobitelu moramo naći zakon. Da.
Ivane, ajde smiri se. Ne možemo sad cirkusirati. Vani je preko 30. Ne možemo sad. Ti bi se nosio i ne znam šta. Ja znam da bi se ti bi stalno na nekome visio. Ivane, dobro je, smiri se. Ivane, srećo. Ivane, smiri se, sve u redu. Ajde, sve je u... Sve sam ja uzela. Smiri se. Ivane, dobro je, smiri se malo i bit ćeš. I bit će dobro sve, ajde. Tako, stara. Vrniti to. Ono strane je hladno. Ali s one strane mislim da na jednom dijelu nešto onda, kopa, pa se mora ići. Ići levo, desno, gore, dole. Ili se s tim dvijem davati. On mora naučit se neke stvari, a to je krivo. I mi smo krivi, i baka. Dobro, Ivane, smiri se. Ivane, ako te sad izvadimo, da to hvati sunčanica, ko će bit kriv? Pa ne, mislim, neko pjeva svoju pjesmu, gotovo. Ivane, kape nemaš na glavi. Da. Da si danas, da si od danas počeo nosit kapu. Pa silom ili milom. Hoćeš se stalno nosit, onda izvoli nosit kapu. Da. Ali bez obzira, i s kapom i bez kape moraš biti u hladu na 2 sata u popodne, moraš biti dobro, u hladu. Dobro, manje ti to na buduće mi ideš. Sorry. Ivane, 2 sata popodne je vrućina je na najvećem vrhuncu. Što? Ni mi, ni ti sad ne bi trebali biti vani. Da. Ali Ivane, smiri se. Dobro, uspala se, pa dobro. Neš kapu nositi, dobro. Onda neće se ni nositi. Pa ćeš sad pripucat, pa ćeš se naučiti da kapu... Ani ne smije sad. Ja ne znam šta smije. On se sad navikao na nošenje i to je najgora stvar kad... On neće više htjeti u kolice ići. Znaš, to će biti veliki problem. Još da prohoda, pa dok prohoda da neće u kolica ništa ne, još. Ne, onda ćeš vidjeti. Onda nekako, ali... Ako kasno prohoda, to će biti jako teško s njim. Sad je već težak. Da. A gdje ćeš ti djeta 15 kila na rukama nositi? Uh-huh. A pazi, a zdravo djete, koje može hodati, treba hodati. Uh-huh. Da, da. Hoće da nešto dobije, onda se to uz mene poplje, viče i drži mi se za noge. Da. Ne, ne, od danas ima da vježba. Dobro, danas sad ne, jer je danas imao već vježbu. Od sutra. To je, to je zapravo, ajde. Sad ima samo... Jedno u tjednu, za varijan puta tjedno nađemo dolo u tjednu. Da, ali onda treba zapravo, on jedan put u tjednu ima, ali treba bi cijeli tjedan vježbati. Da. 5 dana u tjednu bi trebalo doma vježbati. Je. Boli se.
istina. On bi trebao, ja imam put jedno, ali možemo. A onda ima put jedno ići na Goljak i to bi bilo bez problema. Da. Šutio bi ko za mi. Da. Ne mora sve vježbe raditi, nek svaki dan jednu vježbu napravi, po pola sata recimo. Ne, on se baš u nekim stvarima dosta velikim svojim inatom. Daj će biti, kako ja kažem, ako ne ješte vrište, prište. Mora me brijeti. On ti mora znati kad je vruće i kad je sve, pa ja ne mogu izdržati na sunce. A i ova je mogla malo pomaknuti. Termin. A samo da mi hoće neke reći. Prigovorit će mi. Da, da, da. Sve to jasno. Ali vi Bukovac i Goljak ne mrazi tek tako spojiti. Ona će reći, pa imate taksi, imam gospođu. Hoćete ga vi plaćati? Hoćete ga vi plaćati? Po najgorem suncu. A dobro, sad sam dobila u 9 sati. Ma znam, znam vam. To je dobro, ali mogla bi malo nam napraviti izmijen. Sad nije ona davala termin, nego ova druga. Znam. Crna ova što smo je vidjeli da je došla. Sad će ona, sad ona će biti vježbalica. Sad smo dobili drugi osmi termin. Ne, stranac, ti si za kupu malo bolji kaš. Ja kažem, sve ja razumijem, da je njemu i teže, i vruće, i sve, ali kužiš, u nekim stvarima se mora ono učiti reda i pristojnosti. On ode gore delat. Onda kaže, tata nemaj to, tata nemaj to, dobro, ja ću podijeti, djete plaće. A kad ti se nasvrta kolega, onda ćeš vidjeti. Pa će ga još na psihijatriju izgurati, kaj ti? Oni to valjda i rade, istavno da ga zgurati. Samo nek mi kaže, treba ići gnet. Treba te sad vidjeti. I to će joj pljusnuti odmah. Da. Rekao nešto što možda, što bi ona možda mogla shvatiti kao... Ono kad si nalom rekao da ćeš izvati Valeriju da ona prijatelja. Ma pa, treba mi nekako, pa ne može stalno gore ga vam. Pa jedina beba u gore ga vam. A ako mi što bude rekla, ja ću reći, gospođo, mi moramo imati doma mili jer imamo lude osobe. Mi nismo sad u mogućnosti se nekamo celiti. Dođe kod bake jer suzi ispitivaju zašto mali plaću. Šta je sad? Sam da oči neko reći što. Gotovo. Ja znam. Podrazumijeli susjedi da. I oni imaju djecu i to malo, manju djecu imaju vrtičarce. Ali kužiš, ovo što je tvoja ujna napravila, ja joj to oprostit neću. To je oprostit neću. I ja kažem prvim putem kad će mi iz njedinog stana da se bude djete djelalo. Ja ću joj vratiti milo za drago. Da vidi kako. Jer ona misli koliko da sam ja osoba sa invaliditetom i da će ja to zabraviti. Neću. Neću. Ajde Ivane, smiri se. Vidi Ivane. A sad ćeš vidjeti kad ga ti uzmiš ti biti nije. Prošla ljudi, pa i dalje žedan. Luze je bodu žedan i opet.
ali... više ne znam kako da ga naučimo da pokazuje šta. Aaaa, da. Jesi ti primijeti da ona imao cijelo vrijeme rukicu vanko lica ovakako? Ja mislim da je to pokazivao u bočicu. A nisam skužala, mislim sam da se ljuti. Nešto se... Da, željeno. To je pokazivao bilo u bočicu. Da. Samo je neka čudna država. Eto, dragi naši, mi zatvaramo tu vlog. Bilo nam je lijepo što se opet s nama družili. Sutra ili preko sutra će biti nešto novo, ali vidjet ćemo što. Tako da, odgovor još čekamo za mediju još jednoga. Vidjet ćemo što će sad biti. Tako da... To je to. City Oliver ekspresno mi je rekao da on na lageru nema ništa, tako da eto, drugi video ćemo snimiti drugačije, ali tada lijep pozdrav. Tako.